Znači da antibiotici unište bakterije i da ih je teško oporaviti, a da kada uzimamo probiotik ne možemo da ih nadoknadimo kompletno 100%. Tako je, ne možemo sve. Koliko treba da se nadoknade bakterije, te dobre bakterije? Kad detetu, koji ne treba da je antibiotik, jer je zbog virusne infekcije, to je nažalost česta pojava, ne samo kod nas, jer pričat ćemo o tome kasnije, kad damo antibiotik, 7 dana, i to je jedan relativno uskospektralni antibiotik koji se jako često primenjuje. 2 godine je potrebno crevnoj mikrobioti da se obnovi. Dakle, 2 godine da ono što je porušeno ponovo se... Bez obzira što smo uz antibiotik davali i probiotik. Tako je, samo 30% možemo probiotikom koji obavezno treba davati uz antibiotik, ali onih 70% treba do dve godine da se obnovi. Šta je to, još jedan put da se vratimo. Postoji, vi znate, u prirodi je jako važno da bude različitost, odnosno diverzitet, jer ta različitost naše mikrobiote je strašno važna. Što je više različitih dobrih bakterija, one su efikasnije i u očuvanju normalne crevne funkcije, ali i u očuvanju našeg zdravog imuniteta. Dakle, kada mi tu različitost počistimo antibiotikom, naročito širokospektralnim, onda nastaje problem s imunitetom.